Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima sport kluba i naše emisije Večiti u Euroligi. Sa mnom, kao i do sada, domaćin Vlada Dragutinović. Dobrodošli. A pojačanje u vidu poznatog novinara u liku i u glasu, Stefan Dinić. Dobrodošao, Stefane. Bolje vas naša, hvala na pozivu. Zapamtio sam još od prošle sezone, imao si super analize nekih utakmica, pa evo, nadam se ćeš biti inspirativan, iako nisu oba baš kluba dala i puno materijala za to, ali imamo neku već praksu, tako da krenemo od prve utakmice. Prva utakmica nam je bila Partizan Virtus, puna arena, spektakularna atmosfera. Međutim, falilo je malo sreće, možda malo i iskustva, možda malo i znanja, ali ajde, kako si ti to video? Pa baš sa Vladom sam pričao, neko i on je, složili smo se da smo stekli utisak da je Partizan izgubio i dobio batine na neki način, jer previše ofanzivnih skokova Virtusa meni već ono neko vreme smeta kada gledam Partizan. I ta želja je da se dođe do defanzivnog i do ofanzivnog skoka, a posebno ofanzivnog, ok, u defanzivnom možda ne možeš da utičeš na neke stvari, ali u ofanzivnom u suštini možeš. Partizan je tako koncipiran da ima dobru prosečnu visinu, nema nekog dominantnog igrača da može da skupi. Jones je najdominantniji tu sa skokom, mislim najdominantniji, mislim ima 4 skoka u proseku, malo preko toga, nije to ništa dominantno, ali tu je problem, najverovatnije je Brandon Davis najveći problem. I jednostavno, to mi nekako najviše smeta kad pričamo o Partizanu. Ali čekaj, rekao si želja. Smataš da želja nije prisutna tolika u igračima Partizana da se fokusiraju na to? Ne znam da li ste ispratili Pariz ove sezone, ok, igrali su protiv Zvezde. Svi se zaliču na skoku napadu i svi trče nazad, između ostalo, kada odbrana dođe od tog defanzivnog skoka. Dakle, ok, Partizan često iz dobrih napada ima i otvoren šut, ali to nije kraj napada. Jel' tako? Ok. Imamo sad i problem. Partizan ima dobre procente šuta, recimo, do ove poslednje utakmice i nekako je možda i navika ta da se trči nazad. Ali u ovoj utakmici mislim da je moralo to mnogo bolje da izgleda. Virtus, kako god, Partizan se borio, ali nekako imam utisak da je Virtus bio u tome bolji. Znaš, Virtus je više nekako želao i tu sam negde stekao taj neki utisak i zato kažem, ono, Partizan je izgubio i na neki način dobio batine, jer kako je Vlado bilo, ono, ispod koša Partizana, 17-15 ili 17-9? U jednom periodu 14-7 čak, u jednom periodu utakmice neko je vadio od ovih ljudi koji rade za analize utakmice, u jednom periodu utakmice je bilo čak 14-7 ispod koša Partizana za Virtus, odnosno skokove, što je onako čudno i ovako, retko se dešava. Pa da, izvini, i prvi put se Partizan sreo sa tim da ne pogodi šuteve za 3 poena i reakcija u suštini loša, ali ok, naravno, novi je tim, ne treba sad praviti neki haos oko svega toga. Treba i ovaj tim da nauči kako da se ponaša u tim situacijama kada se ne ubacuju šutevi za 3 poena, šta treba da budu ciljevi u napadu kada ne ide šut i jednostavno da se prilagode jedni na drugi. Sad je ono veliki problem, ta povreda Karlika Jonesa, pitanje da li će igrati ili neće, ali ako ne bude igrao, bit će baš problem. I da, ono što mi još pričamo o lošim stvarima, moram nešto da kažem. Ne, samo ti kad si zaleteo, nastavi. Broj timskih asistencija je mnogo bolji nego što je bio u prethodne dve sezone, to me jako raduje i tu negde vidim potencijal u dobrom timskom napadu, da, mislim, napad nije sporan u suštini, čak mislim da može i bolje od ovoga ako pogledamo izdanja Brandona Davisa i ovih ostalih spoljnih igrača. Mislim, i Sterling Brown je onako i ponudi nešto i ne ponudi, i Fulumberg sigurno može bolje, ti svi neki igrač, Vanja Marinković između ostalog, mora da se pojavi ko u Baskoni na nekim utakmicama da ono ubaci 26 poena, između ostalog to se dešavalo, nije to njemu ništa spor. Da, znaš, ja ću se malo umešati s nekim mojim mišljenjem. Ja prvi put nisam stekao utisak da je Partizan bio odličan u napadu. Ja čak naprotiv, ja mislim da je prva utakmica od ove tri koje je izgubio napadački. On je, po mom mišljenju, više nego solidno sveo Virtus na nejedan broj poena, ali smatram da je nedostatak dobro organizovanih napada i kreacija u zadnjoj četvrtini koštao taj meč. Nisam video u napadu uopšte tečnost, čak da Lundberg nije imao te dve, neke, da kažemo, pred sami minut, dva, kraj, neke svoje dve, neću ih nazvati improvizacije, ali jedan individualni kvalitet nije proizvodišlo iz nekog napada. Partizan je bio bez koša celu četvrtinu u svojoj hali pred svojom publikom. Tako da ja mislim da je ova utakmica pokazala Partizanu jedno veliko iskustvo pre svega, koje mora da nauči, a to je da utakmice koje, pa ja ću reći, kontroliše jednim dobrim delom, ne sme da uđe u fazu toliko dugo bez koša. Ne znam, Vlado, ti si dosta pričao i posle utakmice, ali ja sam stekao utisak da je Partizan sebi napravio ogroman luksus napadački,
da uđe u totalno bez ideje šta hoće u tom napadu. Nije problem promašiti šut, ali kad je on iz izrađenog napada, evo, ja sam stekao utisak da su oni dosta konfuzno zadnju četvrtinu odigrali i da ih je to najviše koštalo pobjede. Pa dobro, gledajući ovu utakmicu, ako, kompletno, zaista napad je nešto što je za razliku od prethodnih utakmica stao. Prvo ima tu malo više razloga, naravno i agresivnost, i snaga, i virtusa i svega ostalog, ali definitivno ono što je nedostajalo u napadačkoj igri Partizana je taj neka brzi pas i do sad kao te neke timske asistencije, ali prosto deluje da jednostavno igrači Partizana koji iz te neke igre 2 na 2 s loptom stvaraju neku prednost, pa onda kasnije ti brzi pasovi dovode do otvorenih šuteva i naravno do ovog procenta, što se ovog puta nije desilo. Videli smo da i Bonga i Nilikina i svi koji su pogađali u prethodnim utakmicama, jednostavno nisu imali pozicije otvorena, ali definitivno to je razlog, ne znam zašto je stala je ta igra, jer jednostavno to je neko pozicionoj igri kada je igrači Virtusa u odbrani iz te igre 2 na 2 drže dobro te neke linije dodavanja, jednostavno nije bilo utrčavanja, odnosno igre bez lopte na koje je bilo na prethodnim utakmicama i igrača Partizana. Čini mi se da samo Marije Nakić je jedan jedini put utrčao i kaznio to, ali mislim jednim zicerom, jednostavno ostali su nekako bili statični, jednostavno taj neki protok lopte i brzina, jednostavno kažem, iz više razloga je stalo, ali jedan od razloga je taj što čini mi se da su nekako igrači delovali uplašeno ili jednostavno nisu utrčavali, nisu kažnjavali te neke stvari koje obično su kažnjavali prethodnim utakmicama. Da, i meni je napad, ali vidi još jednu stvar koja mi je negde onako upala u oko isto gledajući tu utakmicu. Imali smo jedan strašan kontranapad gde Vanja Marinković praktično odlično širi, dobija poziciju za njega više nego, da tako kažemo, laganu da poentira. Naravno, može uvijek da se desi da izađe lopta ko što je izašla, pre toga čak ubeđen sam dao dve za redom. Jeste, bio je u strašnom ritmu. I, to je na 9 razlike bilo. Je li na 9 bilo? Čak ja mislim da je i dvocifreno bilo, ali moguće da je 9. Na 9 da je negde sam imao da se lomi sa tim košem, ali nije u tome problem što nije dao, nego su odma iz vraćanja u konte primile nazad trojku igrači Partizana i ti sad evo sa 9, umjesto da ideš na 12, ideš na 6. I to prilično otvoren šut za 3 poena bio. Mislim da Morgan neko tako nek, bilo 4 na 3. Jel on dao, neko od njih pogodio. Klajbon, Češka. Da. I to je isto vrlo važno da igrači izvuku pouke. Nije problem da se ne da koš. Problem je da se ne primi lagano, jer to pogotovo u takvim momentima ume toliko da košta i čini mi se da je tu bila neki taz gde su se malo i Virtusovi okuražili, jer imao sam utisak da su blizu da ih slomi Partizan i da mirno završi utakmicu Kosa Barne. Tako je, tu negde ono prednost za Partizan, odnosno najbolja šansa za Partizan, ali negde je onako pred kraj onih poslednjih 3-4 minuta kada je Banki spustio petorku, kada je Šengelija igrao 5, tu se negde Partizan nije snašao iz igre 1-1 konkretno, moralo je bolje da se napada, a nije se ništa napadalo, ovo što si ti rekao, u tih poslednjih 2-3-4 minuta, ni Brandon Davis dole, ni igrao je čak i Jones, onda onu završnicu kako beše, niti ovi s polja između ostalog, jer tu je falio Karlik Jones, on se povredio, nije igrao tu završnicu i tu je negde onako otišla utakmica da ne možeš nigde baš da imaš nikakvu prednost, a ovi sa druge strane imaju raspoloženo Klajburna, između ostalog Toko Šengelija standardno ono doprinosi čak i kad se to ne vidi u njegovoj statistici. Da, ali se slažeš sa mnom, meni je bio ispod očekivanja Toko Šengelija zaustavljen u potpunosti, čak ću reći za onako iskusnog igrača neverovatno da je ubacivo ljudima na 2 sekunde do kraja pas, uvaljivo im vruć krompir za tako iskusnog igrača koji je 36 minuta, čini mi se, 35 skupio na terenu. Po meni je Toto bio odlično zaustavljen od strane Partizana ili možemo kažemo indisponiran, ali daleko od nekog velikog učinka. Skupio on tu neke pojančiće, ali po meni je više štete pravio Virtusu nego što je doprineo za moj ukus. Evo, ja ću reći, obzirom da kažem, je nekoliko puta držao predugo loptu, nedugo zatim je na 5-6 napada, sigurno je na 2 sekunde 3 bacio igraču da šutne taj, da kažemo, šut koji niko ne voli da prima, jer već ako si uzeo 1-1, a pri tome ja moram da vam skrenem pažnju, to uopšte nije bilo pomaganje na njemu. On imao čistu 1-1 mismeč situaciju i on iz takve situacije vraća beku na šut. Tako da ja ne kažem da nije doprinuo, ali po meni Partiza nije iskoristio, ja ću je nazvati slobodno lošu igru Šengelije. Ne znam kako si ti vidio, Stefan.
Pa, generalno Šengeli ove sezone ne izgleda. On je u prvom delu prošle sezone, ako se čak bio MVP kandidat. Dominirao, tako je. Da, tako dominirao. Ali, ok, ove sezone ne pogađao, pogađao neke šuteve za 3 poena, nije on šuter za 3 poena. Pogađao tad u tom periodu šuteve za 3 poena, nekih 50% ima. Naravno, to se posle ono raspalo, što se kaže, nije on taj igrač. Ove sezone Virtus između ostalog ima 0-4 zato što Šengelija ne igra ništa, zato što se Belinelli ne pojavljuje, a prošle sezone je bio nekih 15-16 poena i onako jedan igrač koji im širi igru i koji pomaže da Šengelija može da igra unutra. A sada je to problem i onda baš zbog toga Virtus i mora da dobije utakmice na ovakav način. Dakle, odbrana, tuča, ne sme da se primi koš, ne sme da se primi kontranapad i ovo je bila utakmica onako... Ono što je Virtus želeo, mislim da se desilo. Čak i kad pogledaš iz ovog ugla, da li bolje da je Virtus pobedio 20 razlike i da se pomislilo, ok, izašli smo iz krize? Ne, bolje je mnogo ovako, imamo na čemu da radimo, idemo dalje, pobedili smo utakmicu, možemo onako jednostavno... Pričaš to kako razmišljaju navijači Virtusa, da. I upravo, da. Ali ima tu jedna stvar, šteta što nije iskorišćena ta loša igra Šengelije, jer ja nemam problem kad igrač nije u formi pa ne pogađa šuteve. Ali imam problem kada igrač neiskusno radi neke stvari koje su kontraproduktivne za ekipu, ko što je on radio, da kažemo, držao dugo loptu, zida 10 sekundi na kraju, sekund do kraja ne iskoristi mismeč, nego izbaci na trojku da igrač šutira sa jedne noge. Verovatno, izvini, verovatno više faktora. Vidi, 36 minuta na parketu. Stalno ide lopta kroz njega, stalno idu napadi kroz njega, dakle mora negde da se spusti njemu, da se, makar ostanu ona pozicijona zona, konkretno Partizana, 2-3, neki raspored, kada se brane, odnosno čuva leđa tom igraču koga Šengelija uvaljuje, mora onako da se prosto bude postavljena odbrana i moraju svi da igraju odbranu kada je Šengelija sa loptom rukama i Partizan je to radio sjajno. Zato je između ostalog i Šengelija igrao tako. Ali opet imaš i onu situaciju, ako ga Banki izvede, u problemu je, jer to više niko ne može. Nema ko ni da prati, znaš. Gleiborn je živeo od Šengelije, bar sam ja takav utisak stekao. I Matt Morgan je imao one neke šuteve koje je pogađao, mislim, prvi put ove sezone da ih je pogađao. Da, šta sam da kažem, više je to problem neka analiziraju Virtusu. Ako oni smatruju da će sa takvom igrom nastaviti dalje, ok, ja im želim sreću, ali mi je krivo jer nekako sam pred samu utakmicu imao neku, da kažem, viziju kako smatram da Partizan, da kažemo, će najlakše doći do pobede. Bila mi je Šengelija da se zaustavi i Klajburn. Čak Klajburn u dva pravca može... Šengelija, koliko god igra lošije u napadu, čini mi se da je dalje u odbrani toliko prljavo, toliko dobro radi posao, toliko korisne stvari urodi i da me nas gledalci ne shvate pogrešno, pričali smo o ofanzivi, defanziva zaista, Šengelina izvanredna, građanje, energija, sve to što doprinosi ekipi nije upitno, ali defanziva Klajburna vrlo upitna. Mislim, i bila je lošija. Nije upitno uopšte. Neće igrati. Ne, ali prosto zaista nekako na nogama spori sve svake godine i teže dolazi do kontakta. Imam nekad utisak da i brzo odustaje i nekako sam to mislio da će da bude pik Željka Obradovića da se napada što više, da se izmori i u odbrani da se što više na njemu pomaže, jer morao je da dođe do dobre utakmice. I videlo se da je otvorio dobru utakmicu. I tu mi je malo, eto, pitanje ujedno i za tebe, da li smatraš da je možda trebalo više da se pomaže na Klajburnu, obzirom da ja, koliko god smatram da je u odbrani popušta, u napadu je zaista i dalje po meni na poziciji broj 3 među top 3 1-1 igrača. Jeste kad ubacuje. vidi, ima on momente kada ode u minus fazu, i kad ode u minus fazu i onda kad ne igra, on jednostavno ne može da ti ponudi ono ništa više. Tako je, da, ništa više od toga, bar u ovim godinama ne, sada kako izgleda. I to je problem. Kada ubaci koliko 25 poena za utakmicu, sve sjajno, to je Will Clyburn kakav treba Virtusu, to je zato su pobedili između ostalog. Ne smataš da je možda trebalo mrvicu da se više pomaže, jer sam vidio da su drugi isponirani, barem za šutu, nisu lako uze. Pa ne, čak i da, pomoć sa drugih igrača na Klajburnu da ne da se, jer recimo taj važan koš, čak ja moram da budem iskren, mi je na ivici da je bio end one, jer se Davis kasno postavio. To je bila zadnji koš Virtusa, praktično izolacija Klajburna koji već ima 20 poena 1-1. Previše prostora. Po mom mišljenju, za takvog igrača da ne iskoristi tu situaciju. Ja sam je video u košu pre nego što je krenulo da dribla. Prosto je takav, je ogromno, ima ruke, napravit će prostor, a ne vidim da niko od ostalih igrača ima neku formu ili je vruć da ne može da se... Da, imali smo, izvini, Kordinija, moramo da spomenemo. Jeste, Kordinija igra odlično, da. Ajde, Vlad. Pa ne, ništa, čini mi se da tako
konkretna situacija, niko mislim nije očekivao, jer oni su imali napad do pred sam kraj utakmice i svi su očekivali da će oni to nešto, jeli kao i obično, da pred sam kraj u nekim poslednjim sekundama krenu da napadnu. I Klebor je onako iz čista mira čovjek krenuo na ovaj, i čini mi se da je tu negde odbrana Partizana zakasnila, kao što si rekao, vrlo je bilo blizu da bude i ovaj plus jedan, tako da sad možda je to sad, jeli, teorije su da je možda trebalo da se pravi ranije na, ovaj faul, pa da se bacanja, pa ovako, e sad, naknadna pamet i uvek ovo je čudo, ali kažem, izuzetno je teško u tim trenucima bilo šta, ali kažem, čini mi se da je iznenađenje to što je on mnogo ranije nego što su i očekili i krenuo u tu neku realizaciju, jel, negde, jeli, te taktički je negde da čekaš posljednjih 3-4 sekunde, držiš malo, da. Pa da ne daješ protivniku prosto vremena za napad, ali eto, on je to iskoristio brz je zaista i kao što si rekao, on kad ubaci iz polja 2-3, on je zaista nemoguće ga čuvati, ono, i leđima i kako si viši, on te izvuče napad. Ne, ima ogromne ruke, ima ogromne ruke, da. Prosto je izuzetno ga, teško ga čuvati. Tako je. A ajde sad malo da, sigurno će biti gledalcima interesantno da prokomentarišemo posle šta se desilo. Znači, prvo napad Partizana za u regularnom delu pre nego što je Lundberg, jel tako, izbacio u aut. Kako ti se čini taj napad? Drago mi je što Lundberg negde pokazuje te liderske osobine, barem ja sam ih video u Virtusu prošle godine, preuzimao je mnogo tih klač šuteva na sebe. Da li ti je bilo iznenađenje prvo da će onda igra na jedan i druga stvar, uopšte taj šut, pošto je bilo polemike malo na konferenciji, da li je bio faul ili nije? Kako je tvoje mišljenje? Pa, ok, ponovo se vraćamo na ono, niska petorka Virtusa, preuzima se sve Lundberg kao neko ko zna da reši u toj imicu definitivno. Mislim, rešavao je i na mnogo težim u toj imicu nekada ima publiku na svojoj strani, nego kada je publika bila protiv njega. Dakle, tu negde mogu da razumijem odluku da, ok, on bude taj koji treba da reši. E sad, meni ostaje ono pitanje, da li je sad faul u toj utakmici gde se pusti baš takvo suđenje? Da li je možda opcija? Ti nemaš sad opciju, mislim, ok. Kako ti izgleda? Nema veze, ovako neutralno sad. U suštini faul, mislim, nema dileme da je ono bio faul. Ali u takvoj jednoj utakmici, onda je to diskutabilno. Kad se druge stvari nisu svirale, misliš da ovo da. Jer bilo je kontakta, bilo previše kontakta u suštini, mislim, bilo je milion faulova neki koji nisu, na nekoj običnoj utakmici, nekoj, gledamo špansku košarku ili nešto gde se, ono, znaš kako je suđenje, jednostavno se svira se. A ovo se ne svira, mislim da je trebalo da se ne svira, a opet problem je za Partizan bio što nisu šutevi ulazili za 3 poena i onda tu negde je dobra odluka bila da se krene na prodor, nije sviran faul i to je to, odi tako utakmica. Vlado, pretpostavljam da nema... Pa ne, povreda Karlika je nešto što je prouzrokovalo jednostavno sad neko drugi krene. Videli smo da Karliko i protiv Zadra i tamo u tim nekim zadnjim trenucima da je on taj koji, pa, relativno i možemo da kažemo možda i najbolji u tom prodoru, jeli, definitivno bi da nije bio povređen, vjerojatno bi on preuzeo na sebe, Ife, naravno, iskusan igrao protiv Virtusa, nekako je protiv njih je dao je pre toga 2-3 ulaza i normalno je sad, naravno, to situacija, ja mislim da čak i ni sudije ne vole da sviraju taj faul, jeste, nije bio faul, to su ipak poslednji sekundi, obično sudije to puste, mora baš da bude neki onako faul, jeli, za ovaj smrtnu presudu da bi se odsvirao u tim zadnjim sekundama, tako da, ali dobro, čovjek je pokazao hrabrost, možda naravno sad nakon ova naknadna pamet treba da se zaustavi neka ono polu distancu, ono što on ima i da šutne, ali jeli, da, jednostavno. A možda je treba čvršći, samo mi je to, možda je treba samo čvršći u tom prodoru, ono da neki uredi naskuk, da naskuči da uđe u igrača, ali dobro, to je sad sve. Lako je sad da mi gleda pa, kao sa tribinica ovih pametujemo, ali Vlada je, drago mi je baš da je on to rekao, zašto? Zato što negde kada se uzima zadnji šut, treba uvek igrač da se trudi da bude što čistiji šut. Jer Vlada je jednu jako dobro stvar rekao, kad god ti ostaviš sudiji prostora da može ili ne može, biće ne može, ukoliko se još vidi da insistiraš na traženju faula, ali ja isto nemam dilemu da je Lundberg bio taj koji treba da uzme taj šut, obzirom da je bio vruć, jedini koji je bio u ritmu u tom momentu. E, sad imamo ovu drugu situaciju. Fantastično izvođenje lopte Heketa i Virtusa, dugo nisam video onakvu nonšalanciju i onakvu bizarna, da kažem, izveden aut, kao mačka, nili Kine uspeo to da ukrade, čak čini mi se i na njegovo iznenađenje. Da, pa iznenadio se nešto. I sad nekako se onako cela javnost obrušila na njega, aj neću kažem cela, ali jedan dobar deo, ja mislim da uvijek treba čovjek da proda vidi šta je prethodilo šutu. Prethodilo je ukradena lopta, tako da se sam izborio, pa ima pravo da šute nogom, što kažu, a ne rukom. Ali kako ti to, ne svaki ideš na 7, mislim, za evroligaški nivo, složiš se?
Pa, sve si sam rekao, iznenadio se. Dakle, okej, okay, on, u onoj defanzivnoj petorci Partizana i tekako treba da bude tu na spoljnim pozicijama, niža petorka Partizana. Ja, cilj je sigurno bio da se napravi faul nakon toga, onda lopta mu ide u ruke. Mislim da nije bio svestan samo vremena koje je preostalo tu. I da je on malo svesniji bio da to može da se desi. Ja mislim da čak i on nije ni krenuo tu nešto da je preseče onako da bude živa lopta, da je on preseče, da uzme. Nego je on želeo tu da odigra odbranu, da zatvori dodavanje, da posle toga se pravi faul, ko što dobio neke informacije sa klupe, normalna informacija, između ostalog, nije im Željko rekao, ok, ukradite loptu za tri pojena odmah. Ko zna, sad će tu graži loptu. Pa da, nego je bilo ok, idemo, pritiskamo, pričamo u odbrani šta god, ali nakon toga odmah pravimo faul i nema tu više nikakve dileme i možda su vjerojatno dobili informacije šta nakon toga, nakon bacanja, bacanja ali vjetusa. Ali sigurno ne dobio informacije koju uhvatim se. Šta ćeš njom? Prošlo tako kako su bili procenti šuta, tako su se i završili procenti šuta. Jednostavno, Partizan nije dovoljno ubacivao za tri na toj utakmici i zbog toga je izgubio. I ponovo se vraćamo, ajde sam izvini, na to da Partizan mora sada da zna kako da igra kada se to ne dešava, odnosno kada ne ubacuje. Partizan i dalje ima najbolji šut za tri poena u Euroligi. Ali svi znamo, ono, šut je promenljiva kategorija. Dakle, šta sad treba da se radi kada se ne ubacuje? Ovo je prvi put ove sezone da Partizan nije ubacio, izgubio neizvesnu završnicu. Takođe, to je još jedan kvalitet, između ostalog, Partizana, da može da igra neizvesnu završnicu kada ne ubacuje šuteve za tri poena, ali eto, nažalost, jedan posjed, to je tako. Pa, dobro si to rekao i zaista je to jako važno napomenuti gledaocima da utakmica sigurno nije izgubljena zbog tog šuta. I to je fakat, znači izgubljena je mnogo ranije, izgubljena je u zadnjoj četvrtini sa lošom organizacijom, kao što smo rekli, a ovo je samo bila jedna ponuđena sreća, šansa da. I umeća, da. Ne možemo da ublažimo njegov kvalitet što je bio spreman tu da ukrade, ali bilo je vreme. Vlado, definitivno da je malo iskusan igrač, čini mi se u tom momentu, ili iskusniji od Nilikine, uhvatio tako loptu, više nego dovoljno vremena da se krenu na ulaz, ali ajde sad ono da ne tu nakladnu pamet. Dobro, trebamo da imamo opravdanje za njega, ali on imao jedan timeout, jeli, gde je minut sigurno objašnjavano da se jednostavno čim igrač primi loptu, da se vratno usmeri na nekoga i da se pravi odmah faul, i on je s tom idejom izašao i verovatno je napravljen odmah i sledeći napad, jeli, posle tih nekih slobodnih bacanja koji su trebali da uslede, i on jednostavno s tom nekom, jeli, slikom, idejom, vizijom, kreće, jednostavno lopta mu praktično upada u ruke i tačno se vidi po njegovu govoru telo da sam je prosto iznenadio se i nije znao šta će i gde će, to je neka... A autoput je bio da sluša. Da, autoput, da, i to je neko sad magnovenje, on tom nešto uzima loptu i dobro, mislim da to je sad teško koncentrati se, pogledati da ima još 3-4 sekunde do kraja, da ima dovoljno vremena za sve, jednostavno, jeli, to je tako, iznenadilo je njega, nije bio spreman na to. Sad mi prolazi kroz glavu, ali može to da bude problem za Partizan kroz ovu sezonu? Mislim, generalno takvi šutevi da Partizan možda i nema igrača za takve završnice. S obzirom na mladost i generalno neiskustvo tih nekih igrača, ono, to mi je negde. Pa dobro, ja mislim da tu ovaj Karlik, ovaj Brown, čini mi se da on negde Sterling, polako, da Sterling Brown, on negde na okay. sebe preuzima te neke šuteve, i tu Ife, to su Ife, da kažemo da. Tri, da čekamo Vanju, naravno, kao što si rekao, Vanja je ipak sezona, tu neko ko je kapiten, jeli, ti već ima neke sezone u nogama i već je nekako vreme da se on nametne da tim nekim zadnjim šutevima bude jedan od, i on da. Jedan od, što se kaže, onih ljudi koji gađaju, ali definitivno je nešto što Partizan mora da se opredelja taj neki timski napad. Znači da ima 3-4 opcije u jednom napadu, a ne jednu. To je ono. A meni ume to da bude prednost. Meni to ume da bude prednost, zato što ti kad sad izvedeš evo, sve ove igrače što je nabrojao Vlada, ti ne znaš koji će da uzme šut, a svaki može ga pogodi. Ovako, kad imaš izrazitog igrača, ume jak da bude fokus na njemu i da na kraju sav taj kvalitet jednog igrača praktično bude toliko opterećenje za tu ekipu da sama ekipa trpi. Tako da ja, to sve zavisi kako će se razvije sezona, s tim da mislim da je Partizanu mnogo važnije od toga ko će da mu uzme zadnje šuteve, je to da ne gubi utakmice koje kontrolišu 35 minuta. To je mnogo važnije po meni segmenta koji oni trebaju da rastu, nego da bace fokus na to ko će da pogađa klač šut. Sad, u ovoj situaciji kada je nova ekipa, to je najvažnije, dakle, kako Partizan da igra 40 minuta u kontinuitetu, dobru košarku, ali mislim da negde ono za dobar rezultat, da bi se pobedio neki veći protivnik ili mnogo veći protivnik od Partizana, mora da postoje neka dvojica lidera tu koje će da se ističu i da uzimaju na sebe, između ostalog, i da ekipa njima veruje. Jer to mi je nekako ono, neki stepen više od ovoga što ti pričaš. Da. Ali, samo što će se isprofilisati sami, da. Nisu da, u samim tim, da kažemo, možda cenovnim stvarima ili u nekim sezonima da, pre, ne postoji ni jedan koji po meni mnogo odskaču u odnosu na ostale. Ali
možda je to i, mi smo već to pomenuli, Vladan, prirodni put, nego da se sam s nekim svojim imenom neko tu podrazumeva da je to ta ličnost, da, ili da kažemo, to je igrača, ta faca. Da, zato sam i teo da pitam Vladu, mislim da je u suštini to ono, nije lako pitanje i ne postoji tačan odgovor. Da, apsolutno. To je jednostavno, ali ja mislim da to sezona, trening, utakmet, će to nekako igrači između sebe nekako pronađu taj neki ovaj, ritam i neko, jeli, izvrni. Da, šteta, evo, bila je spektakularna atmosfera, nadam se da, eto, Partizan će izvući lekcije i ima, pričat ćemo malo nešto posle o tome, ovaj, ma ne moramo ni posle, možemo odmah, ajde već, kad je lepa tema, baš imamo, lepa atmosfera. Imamo ovaj, dolazi i Monako i dolazi posle toga Fener, znači ima još dve utakmice kući, s tim da se... Ne, sobi, idu u Istanbul. A ne, idu u Istanbul, idu, a s tim da se, moramo to gledalcem, kažemo, ova se ne igra u areni, nego sredu, se igra u... Aleksandar Nikolić. U sredu u Aleksandar Nikolić dvorani ili bivšem pioniru. Pa idemo malo i o te dve utakmice, već kad smo na... Koja prva je? Partizana, prva je Monako kući, da li će izvući pouku? Pa da li će izvući, vidjet ćemo ovaj. Monako, dobro, kako ti misliš? Da, Monako, u suštini, ok, sad s ovim ovakav Monako, kada James ne igra nijednu utakmicu u francuskom šampionatu, nije odigrao, je problem. Jer on je tu, pa nije tu. I Monako sad ono nešto što pokušava sa Motejunasom, odnosno Saša Bradović pokušava sa Motejunasom na poziciji 4, daje rezultate protiv velikih klubova, odnosno protiv velikih klubova u smislu da su protiv klubova koji imaju dobru veličinu. Dakle, kao recimo što je bio Armani, pa kad igra Shields, Nibo i ono prvo kolo i Mirotić na poziciji 4, pa ih Monako rasturi sa onom taktičkom zamisli, između ostalog Žajte i Motejunas da igraju zajedno. Ali protiv, po znacima navoda, malih timova, gledali smo onu utakmicu protiv Pariza, ono je bilo u suštini rasulo, jer Žajte ne može sve to da isprati, ne može bekove da brani, ne može sa njima da trči, a posebno kada je Motejunas tu, to je jednostavno nepoće. Sa nižim igračima. Ti govoriš da. Mali timovi pa da gledaš, ne pomisle da misliš na instituciji. Partizan može da bude nezgodan sa te strane što je ko Partizan, jer onako ima onu prosečnu visinu, dobru petorku, nema dominantnog izrazito visokog igrača, ali ponovo kažem, iz toga mora ko Pariz, dakle, zaletanje na skoku napadu i da se kupe ti skokovi u napadu, da na taj način krpiš to što ne možeš da pogodiš. A Monako je jedan od najboljih timova na ofanzivnom skoku, to već tako traje godinama unazad, i Monako je tim koji ima najmanje izgubljenih lopti, dakle, kako god ono pljuje Mike Jamesa i šta god da rade, to nije baš tako. Ja ću dodati, Monako je ranjen je lav, kojem gori ispod nogu, koji mora da vraća neke pobede već, jer nisu otvorili Euroligu onako kako izgubili su od Pariza, izgubili su od Asvela, 17 razlike je bilo nekih 20-ak razlike protiv Asvela u francuskom šampionatu, izgubili su u prvom kolu od Saint Quentina, mislim, dakle, to za sada, ono... Poznajem malo tu sredinu i znam kako se posle jednog poraza tamo stvari dešavaju, kamoli nema, da, izvini, nema one dimenzije kao kada je bio John Brown prošle sezone da može da igra na poziciji centra i onda da ta niska petorka može da bude bolja od niske petorke protivničkog tima. U ovom slučaju John Brown je falio za Paris. Dakle, da nije morao Žajte da igra, da ne moramo te Junas, nego da staviš Dialoa, da staviš Vita Browna, recimo, i da staviš na poziciju 5 Johna Browna i, a vidiš Monako sa trojicom bekova, na primjer, i Okobo, i Lloyd, i James igraju zajedno. I ko ti onda na strani pomoći? Tu kako da zaustaviš TJ Shorta? Sahranio je TJ Short. Tako je. A Monako nezgodna inače ekipa, Vlado, koja imam utisak, nema veliku razliku da li igra kući ili na strani. Prosto oni nemaju vruću publiku i onda su se oni navikli da god da igraju s nekom istom emocijom, imam utisak. Kako ti vidiš ukratko taj prvi meč? Dobro, Monako je ono, atletski NBA tim, mislim, to nema, tu nema priče. Čini mi se da ova pobjeda Virtusa, odnosno ta neka ideja Bankija koji je terao svoju ekipu malo ranije, nisu išli po 3-4 igrača na skoku napadu. Čini mi se da je to u nekim sigurno skautinzima dalo neku ideju Monako koji i ovako ima najbolji ofanzivni skok, tako da to je sigurno jednostavno izuzetno teško za Partizan, vidimo da ima problema s tim, pa još takav tim koji sam po sebi, pa sigurno, je li Saša Obradović će insistirati još na tome, povratak Lloyda, praktična ekipa isto od prošle godine, izuzetno težak meč za Partizan, eto igraju i Hali Aleksandar Nikolić, mnogo manje publike, jer sigurno će biti dobra atmosfera, ali sve su to neke stvari onako koje će sigurno predstavljati... Da, sad samo vidit ćemo ovim što su sad ovde. Što su sad novi, sve su ovi novi, nikad ne znaju za to. Tako da, ovo je izuzetno težak i naporan meč. Tako da, čini mi se da tu negde u ovoj konstelaciji snaga Monako i onako ima neku blagu prednost. Tako da, Partizan će tu morati da da i 110 i 120% svojih mogućnosti ukoliko želi da... Pa mogu da kažem, iznenadi Monako.
Sigurno. Posle toga Istanbul, to isto dolazi možda u najgorem trenutku, jer isto takođe Fener mora da čupa neke pobede kući. Imao je poraz od Zvezde, posle poraz od Panathinaikosa. Ne sme da se zarađaju porazi kući, pretpostavljam da i tamo veliki pritisak, ali slična priča mislim da će biti koji za Monako. Generalno Fener u velikim problemima zbog toga što nema centra konkretno. Dakle, ok, pokušaj tu sa Bobi Marjanovićem, ne funkcioniše, imamo ono kad jednostavno, ok, on može da odigra dobro na jednoj strani, ali na drugoj strani uvijek negde moraš da mu čuvaš leđa i videli smo kako to izgledalo kada je recimo igrao protiv Bolomboja. A opet, tu je trebao da bude Luka Šamanić na početku sezone, koji ipak nije. Pa je sad nastao problem, doveden je Ken Birč, nedovoljno ponovo dobar za te neke standarde Fenerbahča koji želi da bude u četiri. I meni je ono što je problematično najviše Wade Baldwin u celoj toj koncepciji Šarunasa i Jasikevičiusa, jer Absolutno. On tu ne može da igra ono što je igra u Makabiju. Ne može da igra keca konkretno, dakle on sad tu nešto da organizuje, to nije on. On je ono defanzivni skok, jurim na drugu stranu, gazim sve što imam ispred sebe, zakucavam ili ok, pas na stranu, šta god, ali to je ono što je igrao u Makabiju. Uopšte taj tandem iz Makabija i Colson, da. I Colson nisu mi za, ja sam se vrlo onako začudio kad sam ih video da su isto. Pojačanja, uopšte mi ne idu uz Šarunasa i sve ono što on radio zadnjih 10 godina u Euroligi. Baš sam bio skeptičan i čini mi se da evo ovo prva kola pokazuju da s razlogom smo bili, evo ti i ja nismo ni pričali nikad o tome da isto razmišljamo, nikako mi ne idu, ali eto, umeju ta dva igrača upravo i da preokrenu utakmicu u onom kontra smeru kada nigde ne ide na tog divljaka što se kaže da odigraju obojica i da upropaste ekipu, ali Partizan misli da ima isti zadatak protiv Monaka. Da proba da kontroliše, da bude utakmici što veći broj minuta. I verovatno na, izvini Vlado, i verovatno na neki manji broj poseda. To, pa, naravno, Feneri ne trči, tako da nije to nešto. Ali ono što je meni će biti veći problem, znači za dva dana igra se u sredu, pa u petak, posle izuzetno naporne utakmice, fizički samo, da, samo nakon, kako uvek, god da bude kraj ovaj putovanje po utakmice u Istanbulu, to će izuzetno, izuzetno veliki problem. To je to što se tiče Partizana, želimo mu sreću, što si ti, kako si rekao, jedan od jedan bi bilo dobro, barem da uzmu, a ja, eto, želimo im odavde uvek da uzmu obe pobede, tako da je vreme da pređemo na Crvenu zvezdu. Ne baš toliko inspirativna utakmica za komentarisanje, bare meni sveću da pustim vas dvojicu do kraja da sličate, jer ja sam već nešto malo pričao posle utakmice, ajde ti Stefane, kao nećemo nazovemo ostali. Znaš šta, nisam u suštini ni pogledao tu utakmicu lepo, nekako me je iznervirao odnos igrača prema Zvezde, prema igri i prema generalno toj utakmici. Zvezda samo se suprotstavila u jednom periodu, ono kad je bilo u drugoj četvrtini, i to je to, sve ostalo se igralo u ritmu Real Madrida i onako za mene negledljivo utakmica u suštini, dakle bolje da to prođe. Kao što je rekao i Teodosić, treba da zaboravimo. Nije bio dobar stav u toj utakmici i to je ono, pa je cela suština. Došli ste u situaciju da možeš da igraš utakmicu da nemaš šta da izgubiš. Dakle, ok, igraš bez svog najboljeg igrača, bez Bolomboja, možeš da se suprotstaviš makar da igraš, da izgineš, ti to nisi uradio i to je to, to je ono što je bilo loše. I generalno u toj utakmici, sad ne mogu da setim sa poenima, ali generalno sve je bilo loše. Ništa. Vlado? Pa dobro, malo opravdanje da kažem, za Zvezdu je... Ne, zaista, dva, da kažemo, najbolje, odnosno dva igrača koje najviše prikazuju do sada ovo nisu igrači, ni Neda, ni Bolomboj. I onako, vrlo teško je, jeli sad bez tad, praktično dva ključna igrača u dosadašnjem toku koji su u ovom trenutku i najboljoj formi u Crvenoj Zvezdi, ideš na noge jednom Realu koji je se... čini mi se u tom nekom bounce backu, odnosno vraćaju se, skupili su se i ta utakmica, ja mislim, ne znam, niko nije promašio, ni Musa i Hezonja, i svi su i Deku, i ne znam, mislim, svako ko god je šut, jednostavno je ubacio, imali su inspiraciju šutersku, oni su, znamo kakvi su tim, i Baka i svi, to su fizički izuzetno dominantni igrači, jednostavno, kad je krenuo taj šut s polja, prosto je izuzetno teško igrati protiv Reala kad su u tom modu, i jednostavno, kao što si rekao, zaista Crna Zvezda je pokušala u tom jednom drugom delu, jednostavno, osetilo se da tu jednostavno nema previše šansi i nekih previše mogućnosti od samog početka, i tako nekog ko u t
tom ritmu se čini mi se utakmica i završila. Da, bilo je prvo nešto najavljeno da se odmara Nedović, da nije povređen, pa vidimo da ni protiv Zadra nije igrao, nisam ja hteo da idem u studiju sa brzim zaključcima, ali mi to isto bilo čudno, naš Zvezda u oktobru već tempira neku formu, mislim da treba izaći u najboljem sastavu, ali vidim da to nije do kraja objašnjeno, a vidimo i da nije igrao ni u Zadru, znači verovatno ipak tu ima i nešto do nekog fizičkog nedostatka. E sad, vrlo važno mi je ovo da mi vas dvojica prokomentarište kako ste, da li su neki igrači to iskoristili u Crvenoj Zvezdi, koji su po mom mišljenju trebali da iskoriste odsustvo Nedovića i Bolomboja, pre svega mislim na Dobrića, a na unutrašnjoj poziciji, odnosno na centarskoj, Plavšić. Kako ste vas dvojica videli, da li su barem ti minuti iskorišćeni? Stefan, uvek ti. Pa da, naravno da nisu, ali okej, Dobrić se vraća u suštini. Negde je ono, sveća se pre dve godine Trinkieri je rekao nakon onog evropskog prvenstva da otprilike tim igračima koji igraju evropsko prvenstvo treba im tri meseca da ponovo dođu u neki stepen forme kakav su bili kada su igrali na evropskom prvenstvu. Tako da nije lako Dobriću, nije lako Plavšiću. Pričamo o bojici koji su igrali na olimpijskim igrama sada. Dobrić, okej, ne doprinosi, ali evo ga Dobrić 16 poena u Zadru. Ja se nadam da on tu može da bude. Vidi, imali smo ove sad utakmice kada Kena ne može da ubaci, kada Nedović ne može da ubaci. Mnogo više ima ono stvari o kojima možemo da komentarišemo onu utakmicu sa Barcelonom što je bila, jer je ona prosto više detalja. Vidi, izbaci ti sve što hoćeš, ali me sad zanimalo ovo da vidimo malo. Da, tu nismo, tu Zvezda ono nije dobila njih dvojicu, ni Nedovića ni Kenana sa poenima, ko što je dobila one prethodne tri utakmice, dok se jedan pojavi, ako se pojave obojica, Zvezda gazi. Igra dobru košarku u suštini i pobeđuje, ali to sada nije desilo, e onda imaš onu drugu varijantu, ok, ajde da probam sa Dobrićem, ali to znači da se igra odbrana, a opet ono sa Barcelonom nisi mogao kad je tu Jago, ali negde sada ono Zvezdin što se kaže spas, kada nemaš Kenana, dakle daj Dobrić, daj Kalinić, daj Petrušev između ostalog sada, Mitrović mora tu da bude, Cody Miller na kecu i da se igra ono, vrhunska odbrana, što se kaže, kad već nemaš od svojih šutera, nemaš dovoljan doprinos, nemaš poena. Kada ubacuje Nedović, ubaci 26 poena, kada Kenan igra onako ko što igra, pa za jednu četvrtinu ubaci 12 poena, tu je sve prosto lakše, tu je sve. I da, sad je bitno da se pojavi Miloš Teodosić, ekipi ne ide dobro, ne funkcioniše, ne može Zvezda da zavisi od Jaga do Santosa, to je. Kada ti, ta utakmica sa Barcelonom je onako, što se kaže, otvorila oči, kada ti živiš od Jaga, sa Jagom i umireš i to je tako. U toj utakmici Sveropoulos nije dobio Kenana, nije dobio Nedović, odnosno pravili su one neke loše poteze u završnici, ono slobodno bacanje Kenana, faul u napadu Nedovića, ako se sećaš, odustajanje od Kodija Millera McIntyra, a Teo je imao, mislim, 11 minuta i koš razliku u egal utakmici plus 12. Mislim da je morao da igra više. Evo sad se pokazalo, ja mislim da pokušava i Sveropoulos malo da ga vrati. Sad ovom utakmicom u Zadru igrao nekih, ne znam, 20 minuta, ne mogu da se setim, ali prosto nije mi ono Teodosić za te utakmice. Daj mi ga u Euroligi. Pa dobro, moraš to da uzmeš razumevanjem, godine i Krštenica čuda rade. Ja mislim da Teo opet radi negde onako prema očekivanjima za sada. Vlado, moraš ovo da mi ne ostaneš dužan. Plavšić, Dobrić, da li smatraš da je iskorišćeno? Pa dobro, čini mi se da je protiv Reala Jago najviše iskoristio. Dobrić polako se vraća i čini mi se da, dobro, Plavšić je to praktično bila posle neke par utakmica gde praktično nije ni ulazio ni minut, dobio je neke minute protiv Reala, teško je sad davati neku ocenu, ali dobro je, čini mi se da on tu ono, pokazuje se, ima ga i naravno sad posle porede Bolomboja prosto mora da dobije šansu, mora da dobije minute, mora da stekne pre svega samopouznanje, pa će onda sigurno kasnije i sigurno više prikazati, jer ima potencijal, ima brzinu, ima visinu, on može da ubaci sa polu distance. Meni se on izuzetno sviđa kao igrač. Takođe, delim apsolutno to mišljenje i smatram da je imao jako težak ispit, pazite, protiv ubedljivo najdominantnijih u smislu fizičke snage i visine dva centra u Evropi i ne samo što su takvi kakvi jesu, nego su iskusni, to nisu neki fal ili neko koji imao male minute, pa nešto i možda pokušaš, ovi toliko već godina haraju i da ne pričamo i Bakak sa NBA iskustvom, tako da imao sjajan ispit i za njega i mislim da mu jako značilo, s tim da ja moram samo malu korekciju mog mišljenja, barem u odnosu na vaš, da kažem, za Dobrića, ne vidim zašto 10 minuta. O igrača koji nije jednostavno još uhvatio ritam. Sve sam ja saglasan da možda se igrači evropskog prvenstva duže čekaju. Misliš više ili manje, izvini? Više minuta, apsolutno. Po cenu čak i rezultata. Da li ćeš od Reala da izgubiš
20 ili 17 ili 27 nije da. Isto zato što teško da ćemo ući sa Realom Crvena Zvezda u neku, da kažemo, isti broj pobjeda, pa da će to da utiče ili neki trougao. A Dobrić treba. Ja čak smatram da Dobrić ne samo da će biti tu kad ovaj ne ide ili kad ono ide. Ja smatram da Dobrić ima kvalitet, ima tu energiju i toliko poznaje rad Crvene Zvezde, da će on biti ravnopravni član za rotaciju sa Kenanom, McIntyrem i ostalima. Da ne vidim, ja on treba da bude neki džoker koji tu ulazi kad su drugi povređeni. Tako je, tako ja njega vidim apsolutno kao čovjeka koji ti donosi, a ne koji ti zamenjuje. Iz tog razloga ne vidim da su minuti možda bili, po mom mišljenju, trebali da budu malo, veći za njega, ali ajde. Sigurno postoji tu neki razlog zašto se tako to rotiralo. Samo mi prolazi, izvini, Plavšić kroz glavu. Ovo što je Vlada rekao. Dakle, ajde ono, u početku neka bude, što se kaže, prva opcija broj 2. Ne može da bude opcija broj 1 odmah na startu. Dakle, ljudi odmah gledaju, aha, Plavšić, pa imali smo na tekstu najslabija karika Crvene Zvezde, to nema veze s mozgom. Dakle, polako, sačekajte. Absolut. Ono. Ima 150 faktora zašto on ne igra kako je igrao u Megi i ne treba da igra između ostalo kako je igrao u Megi. Malo kada sačekam, veći problem imam sa Mitrovićem sada, da on sad mora da bude tu opcija broj 1 na centru i da on krpi te minute i makar da pokuša da igra ovo što je igrao Bolomboj, naravno ne kao Bolomboj, ali onome što Mitrović može da igra, a Plavšić da bude za početak druga opcija, ne odmah mi sad gledamo kao ovu, sad je to Plavšić prva, Mitrović ostaje druga, ne može. Da, mislim da uopšte te opcije su danas polako počinju da se kao opcija 1, opcija 2, da se gasi u modernoj košarci, svi moraju da igraju u Evroligi, nema ovde superstarova, pa da sad kao jednom imaš čistog backup igrača, to sve zavisi kako se otvori meč. Međutim, Mitrović zaista vidim da je sad sa Zadrom podiže formu i jako je neophodan Zvezdi. Imao je pa neki zareza zadrške protiv Barcelone i protiv Reala, gde on je mnogo kuražnije išao na koš kad ostane 1-1 iz onog short rolla i otvaranja. Deluje mi da to ide u super pravcu, eto sad samo i da on podigne, ali imamo tu jednu stvar koju bih volao s vama prokomentariše, McIntyre, malo ova zadrška pri šutu kad mu se previše povlače, čini mi se da to može Zvezdu dugo, puno da košta. Stefane, ti si uvijek bio onako direktan. Pa dobro, ajde, mislim, dobro, znamo svi da bili i ranijih godina kad je igrao te neke šut za tri poena, nije nešto što njega krasi i to je zato nezgodno u modernoj košarci. Vidimo svi kad ga još namerno ga puštaju, definitivno neki treneri mu ne dozvoljavaju, čini mi za to neko njegovo samopouzdanje mora da se promijeni. Ali vidjeli smo prošle godine kad je on imao to samopouzdanje u Baskoni, da je on to ubacio. Znači, to je stvar samo jednostavno glave i samopouzdanje. Vidjeli smo tu Podgorici koliko su čak možemo da kažemo tako bezobrazno ga puštali, da kažemo, čak i sa linije penala su mu se sklanjali i otvarali, ali to je prosto stvar samopouzdanja gde on mora da preuzme stvar u svoje ruke i da ubaci te neke poene, jednostavno, jer on zaista sa svim ostalim što radi u odbrani, u tranziciji, u skoku i u napadu i odbrani, zaista zaslužuje te neke šuteve da on prosto šutne. A izvini, šta da radi u takvim situacijama? Vrti pik? Ili da šutim da pobedi. Mislim, ne, pa dobro si. Sam je apsolutno, on mora da stekne samopouzdanje da napravi taj dribling, da naskoči. Znači za njega mora da bude zicer, taj neka, recimo između penala i recka linije, da naskoči s dve noge, da šuti, za njega mora da bude zicer kao da polaže. To je stvar treninga i samopouzdanja, ništa više. Ja kad sam i pitao za šut, evo pa ćeš ti sad dati svoje mišljenje, uopšte nisi mislio za tri poena, meni je u redu da se njemu podloči svoj dribling, ali on ima, dobija rescreen ili dupli, još jedan uzastopni blok. I on je tu prestao da uzima te šute, što kaže Vlada, sa polu distance, sa middle range-a, to mislim da u Euroligi će se plaćati ogromna cena. On je krupan, on zaista ima odličan ulaz, drži sebe na terenu zbog odbrane, zbog jednog stvarno stabilnog prenosa lopte i sve to stoji, ali složit ćeš se, on mora na momentu kad su te situacije da uzima te šuteve. Slagao se. To je to. Prosto da bi mogo da doda nekom, on mora da bude opcija da njega neko čuva, ništa više. To je playmaker. Jer ovo kad si pitao šta treba, upravo su ti riskrinovi, radi se to. Sećaš se Ronda iz NBA, da ne pričamo mnogih igrača koji su imali mnogo tvrđi šut, pa jednostavno se nalazi rešenje kroz taj uzastopni blok i jednostavno dođeš do nekog penala, ali on to ima. To je suština. Da, zaista ima sjajan šut sa poludistance, kao da je ovo što kaže Vlada i meni djelovalo neko samopouzdanje. Pri tome ne vidim da mu niko zamera, niti da rezultat trpi, jer on u odbrani sve to nadoknadi. Tako je. Tako da tako je. Ili zaradi, ako pravilno da se izrazi. Zvezdu šta čeka, imamo jako teško gostovanje, trenutno najbolje ekipu u Euroligi, Žalgiris, Trinkeri, pokazuje da stvarno gde god ode da ostavi neki svoj pečat. Da. Čini mi se da Žalgiris nikad bolje nije izgledao. Pa,
A pa vidi, ali Žalgiris je pokazao cilj. Da, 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 rezultat. Da, videli smo se izgubili vamo, ali izgubili su 20, njega, bez njega na terenu, bez njega na klupi. Tako, izgubili su 20 od Wolvesa, primili su 100, najbolji odbrana Euroligi, između ostalog je primila 100 od Wolvesa, nije igrao Matt Mitchell, tu utakmicu je bio prehlađen. Dakle, pokazatelj koliko ono, ne gledaš statistiku, on gleda statistiku, u stvari Matt Mitchell manje više nebitan. Ali evo sad se vidi, Matt Mitchell, ko je Matt Mitchell, mislim, jedan od stvarno najboljih defanzivaca tu u Euroligi koji se pojavio iz Eurokupa, između ostalog. Pokazao je Žalgiris oscilacije tokom ove sezone. Dakle, ima Žalgiris one momente kad gubi 27 razlike od Armanija. Dakle, treba gledati i te minute, treba gledati i one minute kad se vrati u četvrti četvrtini pa ubaci koliko? 36 poena, 38, je li tako? 36. Da. To. Traže se i oni, dakle, nije Žalgiris, ono što se kaže, neka sad vrhunska ekipa, dobra ekipa. 4-1, ok, prvi su na tabeli sjajno, ali ja negde ne vidim Žalgiris. Žalgiris je iskoristio dobar raspored, vidi, Armani i Virtus u gostima. Ja znam, ali Real je dobio Žalgiris, je li tako, prvo kolo, čini mi se da je Real Madrid bio u pitanju, ako sam dobro zapamtio. Ne, Olympiakos. Ne, Barcelonu. Barcelonu dobio je jednog od dva španska ekipe sigurno prvo kolo. To Armani jeste, to minus 25 se vratio, mislim, nekako ne, vratili su se protiv Olympiakosa. Ovaj isto tako, ovaj da je bilo ono kako beše 25-8 je bio tako rezultat je, u jednom trenutku, da. I bila je egal utakmica, ali su izgubili to. Da. Ovaj standardno vidi ono Trinkieri im je dono to da lakše postižu poene. Dakle, ovaj bolji napad je ono što je bolje nego kada je bio Kazis Maksivitis. A nekako mi odbrana deluje isto čvrsta kao kada je tu bio Kazis Maksivitis. Dakle, dobri su, čvrsti su, jaki su, prave faulova, mislim da prave čak i najviše faulova u od svih timova u Euroligi, to je sve standardno kada pričamo o Žalgirisu i imaju Siluena Francisca koji je strašan, strašan. I baš mu leži, baš mu leži rad. On je i tokom prošle sezone, sećam se, bio neki period igrao je za Bayern i imao je neki period, recimo 7-8 utakmica kada nije imao izgubljenu loptu uopšte. Dakle, i tada je Bayern i pobeđivao. Ovo je sad slična situacija, dakle, Žalgiris pobeđuje, živi od njega, pobeđuje, ok, protiv Makabija povriđeni igrači, pa se on tu nije pojavio, ali što se kaže, bilo je dovoljno za Makabi, vidjet ćemo da li dovoljno za Zvezdu, ali meni deluje Žalgiris onako što se kaže ranjiv, može to Zvezda da pobedi, treba samo da odigra pametno, da se suprotstavi, ono protiv Reala bila katastrofa, da se to ne dogodi, jer to ono, zgazit ćete i Žalgiris sigurno. Pa eto, vidit ćemo. Vlado, Birutis, da li može bez Bolomboja da se zaustavi? Mislim da će on biti jako nezgodan. Pa dobro, da. Žalgiris se igra onako kako je. Rezultat je mnogo bolji od očekivanja, odnosno ne na neki kvalitet njihove ekipe, ali ono što oni igraju, to je ta. Čvrsta odbrana, jako odbrana, u napadu, kontrolisano, sigurno, zna se ko šta radi. I imali su, jel, te, naravno, recimo protiv Milana i tako, imali su u tim par utakmicama i malo sreće, sportske sreće, ali naravno, sreće prati hrabre, ali ono što oni igraju, to stalno igraju i to konstantno guraju. Izuzetno onako organizovana ekipa i treba ih nekako sa borbenošću i odbranom dobiti na ovaj njihovom trenu, jer drugačije ne možeš da ih dobiješ. Jednostavno, oni sprečavaju kontrolom i brzine napada i odbrane, jednostavno kontrolišu te, ne možeš ti to sad nešto se razigraš i da odigraš nešto prelepu košarku ili šta ti ja znam i da ih pobediš. Ne, to mora biti jedna ono, rovovska borba, bitka, jeli, šlem na glavu i udri. I ko više, ko se adaptira i ko bude snažniji, taj će dobiti. Nisu nepobedi, nije to da kvalitet, ali kažem, igraju zaista mnogo bolje nego očekivano. Tako je, posle imamo u petak u areni Panathinaikos, da li prvak Evrope može da se slomi u Grotlu? Iz čega beš izlazi Panathinaikos? Dakle, imali su sad Olympiakos, pa koju utakmicu, pa Zvezdu? E sad, to nisam. To asfali, nisam. Ja mislim, asfali. Da. Asfali. S tim da su se potrošili, da, mi ti pričaš zbog potrošenja, da, namestili se, ali evo, asfali baš sam htio i tvoje prisustvo da iskoristim, obzirom da puno radiš i Grčku i Špansku ligu i pratiš sve to više nego odlično. Kako ti deluje Panathinaikos? Derbi je bio strašan, čini mi se da je Panathinaikos stvarno pokazao zašto je prvak Evrope i na već, da kažemo, pojačan i obnovljeni Olimpijakos koji je ušao s ogromnim ambicijama, nemoćno mi je prvi put Olimpijakos u derbiju delovo, čak dobra je utakmica. Ajde ono, kratko, Olimpijakos mislim da je u problemu s ovim novim igračima. Vidi, Olimpijakos nije puno igrača zamenio, ali zamenio lidere. Dakle, to je ono, dakle, tako je, Fournier, Vezenkov, ok, Vezenkov odmah se vidi, tu je, zna on šta treba da radi, Vezenkov je tu, ali ovi ostali igrači, Dorci, ne može da se pronađe uopšte da igra kao pre dve sezone. Fournier sad tu ima minute, Vildoza ništa ne igra bolje nego od onoga što je igra za Panathinaikos, tako da ako nastavi ovako, mislim da će ga skloniti i Barcokas. A sa druge strane imamo Panathinaikos, koji čak i u ova dva vezana poraza od Reala, pre toga su izgubili od Pariza, nekako je Ataman bio smiren, čak i od onog poraza onog prvog od Olimpijakosa u Superkupu, rekao je, okej,
što se kaže, mirni smo. Dakle, znamo šta treba da radimo, guramo do, i bit ćemo pravi kada budu, kada budu ono, bitne utakmice. Tako da to sad pokazalo jedna onako zrela utakmica Panathinaikosa. Rekao ja tamo, odigrali smo savršenu utakmicu. Sjajno, stvarno je bila savršena. Ono što radi Slukas, na primjer, dakle, ok, ne možda na ovoj utakmici, ali i pre nešto. On jednostavno, kad, kad je u najboljem izdanju, to je to. Ne treba, ne treba mu niko, ne treba mu malo nešto od saigrača da neko ono što se kaže isprati, ok, obično to Kendrick Nunn, ali imamo tu Lesora, jednostavno mnogo ih ima, sad se pojavljuje Jurceven, je imao jednu dobru utakmicu, Dino Smitoglu i dalje ništa, ali Papa Nikolaou ništa, ima ih puno. Ali da Zvezda može da takav roster iznenadi? Pa tu puno zavisi od stava Panathinaikosa prema toj utakmici. Dakle, i od rotacije. Pariz ih je iznenadio zato što je već u nekom 12. 13. minutu ušao 12. igrač u rotaciji u drugoj četvrtini. Znaš, ovaj, i tu je Pariz, ono, Pariz igrao na pobedu, između ostalo Thiago Splitter sa nekom desetoricom igrača, ali realno osmoricom sa minutima, a Ataman je tu želeo da pobedi sa što manjom potrošnjom, pa je čak se razmišljalo o potrošnji zbog Real Madrida naredne utakmice. Zato sam te pitao ono, kako će to sve izgledati. Mislim da će Panathinaikos ići tu na pobedu. Teško, teško. Dobro, objektivno. Vlado? Pa dobro, objektivno, jeli. Panathinaikos ima ekipu, pričali smo i prošle godine kad su kupili, da su praktično kupili all-star ekipu Euroligi. Pa, tako da sad tu došli i Brown i mislim, praktično ljudi, ljudi dovode ko, ko god igra prošle godine najbolje, oni ga dovede. I zaista imaju ono fenomenalnu ekipu i kao što sam rekao i s Lukas i ima svi prosto. Jedna ekipa, 15 igrača kogod igra, svi su znači, na vrhunskom Euroligaškom nivou, tako da je izuzetno težak zadatak. Naravno, igraju i oni kao, i promenljivo i naravno nije teško, nije, mislim, teško je motivisati takve igrače da igrate baš sad svaku utakmicu, svaka dva dana, nije, nije baš ni to lako, tako da eventualno, kao što je Stefan rekao, čini mi se da će više zavisiti od Panathinaikosa da li Zvezda može da iznenadi nego, nego, nego sam ovaj igra Zvezde. Ali ne samo proti Zvezde, izvini, ne samo proti Zvezde. Ne, proti bilo koga, naravno, tako, naravno, da. Naravno, naravno, ne, mislim, da, naravno. Mislim, ima ih, mnogo, ja sam, da. Mislim, ja sam 3-4 utakmice komentarisao Panathinaikosa, znaš, roster, ono, uđe Jedi Osman između ostalog. Da. Znaš, on njega gledaš... Papa Petru kao treća opcija na poziciji ikre, tako nešto. Da, Osmana počinješ da posmatraš ono kao... Da, da. Mladi igrač, junior, junior. I onda, toliko su moćni kada Jurceven krene da doprinosi, da skače u napadu, da može da odmeni Lesora, između ostalo da odigra nekih 16 minuta, kvalitetnih 16 minuta, a onda je to stvarno neka dimenzija, meni je Panathinaikos najjači za sada. Moramo da priznamo da Ataman je postavio neke nove standarde u Euroligi i za sada vidjet ćemo ako, nastaje ovako Panathinaikos, čini mi se da polako bliži se najozbiljnijem kandidatu da, da ponovno bude prvak. Da, za mene jeste. Stefane, da se zahvalimo. Mi se ovde viđamo na Sport klubu, komentarišemo, želimo ti puno dobrih prenosa, ali tako i, i komentarisanja ovako jedne vrhunske košarke koja se trenutno igra u Evropi. Vlado, imamo još neko pitanje? Pa nema, to je to, samo se zahvalimo Stefan. Da, i ja da pohvalim vas. Zahvaljujem. Da. Što podcast, što generalno ono, pratim kad god mogu u studiju, ostanem ovde u presu pa slušam, tako da svaka čast. Hvala. Ništa, veliki pozdrav svim gledocima i do sledećeg viđenja u novoj našoj emisiji Večiti u Euroligi.